Sada je došlo vreme da nam Ksenija nešto odpeva i verovatno i odigra. Ja ne znam da li ćemo vidjeti te to važu, ali je li tebi vruće, a? A što je navalio, bre. Pa mogla bi da ovaj... Dobro, ba reći... Da se opakuje. Vidim ja će malo motku postaviti. Čekaj, nije red da vidimo samo ovde nas dvoje, troje, nego red da vide milioni, ovih par miliona koji nas gledaju. Da. Dakle, koja će to pesma biti? Lezi. Molim? Lezi od Morisa. Prešli smo na ti, pa šta? Pa to. Dobro, hvala ti. Hvala također. Ksenija Pajčin i Lezi, bre. Želiš ti me, povuci potez dok još imam.